Jel ide ovo biće, ovo kad je ovo nosio, kad sam ja nosio ovo poslužavnike, ovo bila je svadba ovde kod komšinice, bila svadba. I nosio ja ove poslužavnike, nosio ovo čorbu. I ovo kaže Aleksa kaže da postavi ovo kiselu vodu i ovo da piju ljudi. A ovo dođe ovaj komšija kaže ovo, sad je stigo knjaz Miloš, kisela voda i sokovi. A ovaj kaže, biće ovo, kaže, idi ti postavi ovo, kiselu vodu i ovo, kad posle supe, oni će da se izbrišu posle supe, pa će da jedu ovu sarmu, a posle će da jedu pečenje. I tako je bilo ovo, nosili smo ove poslužavnike.